Ubava fruško, divoto moja. U tebi nema vrleti gorostasnih. Ti se ne namećeš ponosnom nebu. Ne nudiš mu ljubavi tvoje pružajući mu gole kamenite ruke u razbludi silovitoj. Ti se smešiš, samo se smešiš. Kada je stvarao Bog ovu zemlju, to punačko devojče, stvorenje u koga je srce oganj, a telo kamen i voda, na tebi je fruško prorezao lepojci toj čarobne usne. Ti se smešiš, samo se smešiš. Taj osmejak pusti. Kad ga je vidjelo nebo prvi put, čisto ga gledam da od milina rastvori grudi sjajne, Dejzi na tebe ljubavni blagoslov, najplemenitije pleme, raja svog, čedo ljubavi, anđela strasti, vino. Čisto ga gledam, da se hvali rajem, da ti ga nudi, taj oduzeti poklon bogovske čudi što sam u sebi trune, neviđen, neuživan, neblagosloven, da ti ga nudi, a ti se smešiš. Samo se smešiš. A kad te ugleda usred raja, ono staro drvo, sviju jabuka pramajka, prva svetiteljka, grešnica prva, otvori joj se rana pod onom jedinom otkinutom peteljkom i zatrese se. Stresoše se na tebe jabuke, i u svaku rupicu obrašića tvojih pade po jedan zabranjen plod. I u svaku dolinu tvoju pade po jedan namastir beli. Na usnama ti plodovi vise, pa zar je i tebi zabranjen plod? Ej, tantalski rode, fruško tantalico, crvi ga jedu, avetni crvi, a ti? A ti se smešiš, samo se smešiš.